Doneli smo malo što se tiče solidarne pomoći, imamo prehranobrene robe i finansijsku pomoć, malo ćemo da pomognemo. Neće biti ovo samo socijalna pomoć, tu je malo i razgovor sa našim sugrađanima, da li imaju neke probleme, da li imaju neke sugestije, kako mi management Gradske opštine Crveni krst, nešto šta treba da popravimo u našem radu. Sutra smo u naselju ovaj, Šljaka i naselju Beograd Mala i nastavljamo i dalje sa pomoći našim sugrađanima. Naš prvi prioritet jeste komunalna infrastruktura i izgradnja, ali drugi prioritet nam je pomoć našim sugrađanima, socijalna pomoć.